Evo, stavili smo masku, idemo perišemo. U Turskoj da vadimo silikone ljudima. Za kuri se! The sun is nice. Would you like a he cup of tea? Son? No, he's my husband. No, it's okay. Ćao mačići, dobrodošli u moj novi vlog. Ovo je nova scenografija za vlogove. Kao što vidite, ovamo se vidi, moram vam pokažem. Ako ste mislili da nema, ima. Evo šta piše, pogledaj se šta piše, vidi. Evo vidi. To sam dobila davno, ali tek sam sada odlučila da vam pokažem. Evo ga. Jel nemamo refleks? Nemamo. E, to je to. U ovom vlogu današnjem pričamo o mom putovanju u Istanbulu. Naime, zbog ovih svih budalaština sa koronom nismo imali mnogo izbora, pa smo se odlučili za Istanbul. Međutim, meni je mnogo drago da smo otišli baš u Istanbul, zato što sam posljednji put bila u Istanbulu pre tačno 15 godina, kada je moja ćerka bila u mom stomaku. I bilo mi je vrlo zanimljivo da slikam na istim mestima gde sam se slikala pre 15 godina sa njom u stomaku i sa njom koja je sad već više od mene. Vrlo sam bila srećna zbog toga što idem sa svojom porodicom u Istanbul, zato što je za mene Istanbul božanstven grad. Ja ga mnogo volim. Nažalost, moji ukućeni se nisu složili, nije mi se baš mnogo dopao. Ne znam iz kog razloga. Ja obožavam orientalnu hranu, obožavam tu gužu i to ludilo koje se dešava tamo. Istanbul je svakako unikatan grad zato što počiva na dva kontinenta, na azijskom i evropskom kontinentu. Inače, znam puno o Istanbulu zato što sam čitala i puno knjiga nekih turskih pisaca koji su baš onako slikovito pisali o Istanbulu starom i novom. Tako da mi je bilo zanimljivo da... I prvi put sam, moram da priznam, otišla u Istanbul baš turistički. Otišli smo u hotel, smestili su fenomenalan hotel, otišli na recepciju, kupili sve one aranžmane turističke kao tri ludaka. Nismo ništa hteli da štedimo, nije bilo ni skupo zato što nemaju baš mnogo turista. Tako da smo otišli da vidimo Bosfor, vozili smo se brodom po Bosforu, videli smo Aja Sofiju koja je nažalost ponovo džamija od 1939. godine, da je mislim prošle godine bila muzej. I njihovi vodiči turistički nisu baš mnogo srećni zbog toga što je Aja Sofija bespotrebno pretvorena u džamiju ponovo, jer je zapravo izvorno pravoslavni hram. Inače, gore, kad se popneš na gornju ovu, kako se zove, terasu, ovamo su stepenice bile, popneš se gore, od ozgo je pogled bio još luđi. I gore su freske sve ovako u krug. Nisu i prekrili? Sada jesu, a tada nisu bile prekrili. Ali za sve nisu prekrili, mi za sve uništili. Nisu uništili, ne. Ovaj Murat... Ja mislim da nisu... Murat je... Ne, Murat ništa nije uništio, samo je stavio drvene oplate preko. Kod nas su skidali onaj malter i bušili oči freskom. Do pre, recimo, 100 godina, najveći hram pravoslavni izgrađen bio je u Istanbulu, Aja Sofija. Videli smo plavu, the Blue Mosque, ili ti plavu džamiju. Ušli smo u Topkapı, to je kraljevska sultanska, odnosno carska palata. Tu se 36 sultana rodilo, tu se 36 sultana proživelo svoj život i bilo mi je interesantno u stvari da vidim koliko je naša srpska istorija povezana sa turskom istorijom, hteli mi to ili ne. Tako da je bilo zanimljive su bile priče o Mehmed Paši Sokoloviću, najvećem turskom veziru koji je služio čak tri sultana. Sve o svemu, Istanbul mi je bio baš divno putovanje jer sam bila potpuno opuštena i ono što me zapravo najviše tamo obradovalo jeste što je moj muž, ne znajući, odnosno bez mog znanja, organizovao dolazak naših kumova iz Austrije. Naime, mi smo se vratili posle jednog dana
koji smo proveli na vetru i na snegu, ovaj, obilazeći Istanbul i na nogama ceo dan. Mi smo došli u sobu i ja sam otišla vrelom vodom da se istušim i da legnem da spavam. I rekla sam sad odo, idem da spavam. On kaže, šta, nećemo da idemo na večeru? Kaže, imaš šansi, idemo na večeru, preždrali smo se, što se mene tiče, idite vi na večeru. I bilo mi je, moram da priznam, malo neobično. Iako mi je rekao da me čeka neko iznenađenje, naravno da nisam verovala da će da mi organizuje iznenađenje, jer on ne voli iznenađenja. I tako sam ja izašla ošurena iz kupatila u pidžami, spremna da legnem da spavam jer sam bila baš jako umorna. I ovako se pokrenem i vidim nečije čizme, nečije noge i ugledam Gocu, Ivicu i Laru. Za kuri se! Pa da se namacne, pa da se pica. A vidi ovamo, jesmo se vidjeli. Žukilo jedno, da će ovo. Jaoj, kako si, jaoj! Stvarno je mnogo lepo kad imaš prijatelje koje voliš. Stvarno je mnogo lepo kad imaš s kim da otputuješ. Ivica i Goca su svakako prijatelji koji, s kojima možemo da se čujemo i kažemo, aj, nađemo se sada za 3 dana u Parizu i mi ćemo se naći sa njima. To je valjda to kada ti se desi prijateljstvo, kad se slično sličnom raduje. Sve o svemu, sa njima smo se posle 2 dana fantastično družili, vozali se, videli sve i svašta, jeli sve i svašta. Zaista, putovanja kao takva vam daju širinu i daju vam slobodu da vidite... Nije neophodno da bude luksuzna. Što se mene lično tiče, ja uopšte nisam rob toga da moram da spavam u preskupom hotelu, a sa 10 zvezdica i da, mislim, zato što u hotelu provedem najmanje vremena. Bitno da je hotel čist i da na mestu dobrom, odakle mogu da dođem brzo do svih delova grada. Kada pričamo o putovanjima, kad je hotel u pitanju, važno je da ima neki pristojan doručak, da ne krenemo kao guske u maglu, ono, ujutru, ne znajući šta nas čeka. Svakako ono što vam preporučujemo u Istanbulu je da izbegnete jelo u restoranima gde vas vode turistički vodiči. Mi smo bili u nekom jezivom restoranu gde je hrana bila jeziva od onolikog Istanbula, gde ima toliko delicija i toliko fantastične hrane. Mi smo završili na nekom smrdljivom kebabu i nekom... Bilo je baš grozno, moram da priznam. Evo sad priznajem. Nisam htela da priznam u Istanbulu, bilo mi glupo. Znači, toplo preporučujem da to izbegavate. Obavezno da se provozate po Bosforu, obavezno da probate sotlijaš, sve moguće. Baklave i sve te gluposti, to ste već probali ako ste bili u Sarajevu ili ako idete ovde u naše te turske restorane. Ali svakako toliko interesantne hrane, toliko interesantnih mesta za videti, da je to fantastično. Zaista je Istanbul sudar nekoliko svetova. Na svakom koraku možete videti različite kulture, različite vere koje se sudaraju. Preporučujem da odete na Taksim i da prođete od Taksim trga dole prema, ne znam, ne sjećam se kako se zove ta ulica, ali svakako tu dole imate i dobar shopping, a i možete da vidite fantastičnu pešačku zonu, Kulu Galata, ili ti Galata Tower, Zlatni rog. Zaista, mislim da nam je bilo malo čak ovo koliko smo bili u Istanbulu. Ja bih volela da idemo opet. Radomir i Lena, naravno, više vole gradove kao što su Prag, ili koji su malo čisti, malo su manje busy. A ja volim Orijent. Mene Orijent uzbuđuje. Kad odem na ovom Kapoli čaršiju, to je najveći zatvoreni orientalni bazar na svetu. Pa kad vidiš ono šarenilo, pa te zapljusnu mirisi začina i svega onoga što se tamo vidi. Naravno da nismo kupovali firmirane torbe, to nas nije zanimalo, ali sam zato kupila Turkish Delights ili ti turske one lokume sa pistaćima, sa ružinom vodicom, sa svim tim orientalnim stvarima koje volim.
Kupila sam orientalne parfeme bez alkohola koji mirišu. Kupila sam šafran. Radomir se krstio što sam dala broku para na šafran, ali šafran je jedan jako nije najskuplji začin na svetu, tako da sam morala da ga kupim, a volim da kuvam sa šafranom. Kupila sam raznoraznih tih začina i čajeva i eto, to je to. Na garderobu nismo kupili, bacali pare. Sve osim, bilo nam je divno u Istanbulu. Hvala na gledanju. Ding, ding, bling, bling, subscribeujte se. Vidimo se u sledećem vlogu. Nemam pojma o čemu ćemo pričati. Love you. Ćao, nema više.